razmišljam o privilegiji da u ovom groznom vremenu ja mesec i po dana jednom tako vrlo delikatnom situaciji i trenutku i u našoj zemlji, ja već mesec i po dana sam potpuno zaokupirana i mislim, čitam, izgovaram reči jednog velikog pisca. Pre svega sam koncentrisana na to i da uradimo na način na koji smo mi to hteli baš. Da uradimo, jer to je jedna antiheroina koja je, kao i većina likova kod Andrića, u antiklimaksu. Međutim, mislim da smo uspeli da se, iako ona radi strašne stvari, ja verujem da će se publika potpuno identifikovati sa njom i neće to uzimati za zlo, pošto to ona radi svoje slabosti. Vidimo kako jedan savet, očev savet koji joj je dao na samrti, vidimo kako to jedno dete od 15 godina prima i potpuno, da kažem, tim savetom otac nju kastrira. I mi gledamo način na koji ona to radi i sprovodi. Ono što je, sve ona to uradi, međutim, ne može se živeti, kao što bi njena majka rekla, bez ljubavi, bez lepote. I tako da vidimo i posledice toga. Ona jeste suštinski usamljena osoba, ali isto tako nije klasična tvrdica, ona je obsesivna, strašno obsesivna, do fetišizma bukvalno ide ta njena obsesija sticanja. Ona je tada bila, mi stalno smo pričali ovde o aktuelnosti tog teksta, u smislu što mi igramo epohu. Mi igramo epohu, ali vi danas imate samo što ona tada u epohi, taj njen motiv sticanja, novca, to je tada bio na nivou ekcesa, pogotovo kad je pitanju žena. Danas ona ne bi ni najmanje bila usamljena. I tu imate taj motiv sticanja i novca. Umesto da to bude način, to postaje cilj. Život prolazi pored vas, vi se zatvorite za neke druge lepe stvari bez kojih nema života, bukvalno. I tako onda gledate tu pustoš njenu, duhovnu pustoš, i ona, kako sam ti rekla, da je u antiklimaksu i ona završava na nivou, u stvari, kad je umrla imala je 45-6 godina, ali na emotivnom nivou je to 15-godišnjakinja. Znači, napravi ceo jedan krug, bukvalno. I uopšte priča predstava govori ne samo o efemernosti, bukvalno ljudskoj egzistencije. I kad bi to imalo nekako malo više na umu, mislim da bi se okretali mnogo, mnogo boljim stvarima i shvatali koliko je značajan svaki trenutak u našem životu. I ne može se bez svesti o bližnjem živeti. Ne može se bez topline, bez duhovnosti, nema života. Možeš da imaš, ona je recimo bila prebogata, umrla je najsiromašnija na svetu, bez igde ikoga. Ona jeste bila Kirjanja, ali na ovo prvo pitanje, kako bi se Andrić našao u ovom društvu? Isto je zanimljivo kako bi se mi snašli sa Andrićem. Da li bi ga slušali? Da li bi, kao što imamo i tekako pametnih, velikih pisaca danas, neću da pominjem da ne bih nekog preskočio, ali neke su, nažalost, slušali. Neke nisu ni čuli. Kod Andrića u Gospođici, po mom mišljenju, provejava jedno lepo srboljublje. Znate, on kroz tu jednu ženu koju je ostavio otac da nam amanet pred smrt ili propao u svojim špekulacijama i poverenjima prema ljudima, taj njegov savjet svom detetu postane njoj obsesija. I ona se zbog te obsesije štedinje, neosvrtanja ni na što, ni na koga, lišava onoga što čoveka žini čovekom, te ljubav. I bez obzira što je to priča, kroz sve to provejava ovo što sam rekao, jedno stradanje srpskog naroda u Bosni.